Dobro jutro, još jednom poštovani gledalci. Evo, posle stvarno jako značajnih tema i naravno najvažnijih vesti, sada je vreme malo da pričamo i o srpskoj tradiciji. Sa mnom je Marijana Milikić iz Kulturno-umetničkog društva Srpska tradicija, neko koji je osnivač Kulturnog umetničkog društva i naravno koji je pokretač svih lepih stvari i lepih, da kažem, humanitarnih priča. Marijana, dobro jutro i dobro mi došla. Dobro jutro, Aleksandra. Dugo se nismo videle. Tako je, nekako je vreme proletelo, kao da je juče bilo, ali evo mene opet sa vama. I kao da je juče bilo kada smo sedeli pred Novu godinu, prošle godine u ranom jutru i pričale i planirale mnogi stvari. Sećaš se da nismo mogle zbog korone, odnosno nisi mogle zbog korone da organizuješ sve ono što si zamislila, a to je podela paketića, ali ti ćeš malo više da kažeš poštovanim gledalcima, da ih malo podsjetimo čime se sve baviš. Sama ti i naravno tvoja organizacija Srpska tradicija. Tako je, uspeli smo na neki način, jeste u manjem to broju bilo za novogodišnje paketiće, ali smo trebali, lepo ste to rekli mi, vi ste negde kao Happy televizija, pogotovo vi Aleksandra ste neko ko prati taj neki naš rad od samog početka i eto ja sam negde, da kažem, počastovana što sam baš to ja, Srpska tradicija, ima nas mnogo, hvala Bogu, kulturno-umetničkih društava, ali vi sem Srpske tradicije pratite i mene samostalno, svi skoro znaju da sam ja veliki humanitarac, bavim se decom ometenom u razvoju i to se negde na velika vrata polako ulazi, negde su ljudi čuli, zahvaljujući vašim jutarnjim programima i svim ostalim televizijskim nastupima. Ja samostalno, da kažem, misionar sam negde u tom delu, pričam, tražim i verujte, nije me sramota da kažem odvojite malo, jer ja imam onu, da kažem, jednu kratku rečenicu, naše malo za njih znači mnogo, pa evo i ova godina je već decembar krenuo sa prikupljanjem sredstava za kupovinu paketića ili ako neko želi može da donesi paketić kako god ko, da kažem, ima volje i želje da se priključi u ovome. Mi smo se letos videle, da kažem, dugo je prošlo u smislu toga da se čujemo, ali toliko je posla i u mom radu, naravno, i u tvom, tako da nismo stigli da se vidimo, ali letos je to bilo u Požarevcu kada je bilo organizovano ono lepo veče kulturno-umetničkog programa, čiji su svi prihodi, naravno, otišli u humanitarne svrhe. I rekla si mi da si, sad prego što će da se uključe kamere, ja to neću da krijem, da si bila u jednom domu, blizu Petrovca na Mlavi, gde su deca ometena u razvoju i gde čak roditelji ostavljaju i zdravu decu. Koliko je to zaista obeležilo naš narod skoro da imamo tu pojavu, da su ta deca, da kažem, obeležena od samog njihovog rođenja i koliko moramo više pažnje u stvari da usmerimo na njih na neki način? Sve više i lepo je što su sad i škole krenule sa tom inkluzijom u školskom programu. Treba tu decu i osamostaliti. Koliko god oni imaju defekta, pri samom rođenju su negde obeleženi, ta deca su jako iskrena, puna ljubavi i oni ipak mogu da učestvuju u svim tim aktivnostima, da ih na taj način usmerimo, da sve te njihove sposobnosti usmerimo na prave načine i da oni budu zadovoljni, a samim tim i roditelji da budu u nekom delu samostalni. Evo ja se već 20 godina, više 22 skoro godine bavim tom decom ometenom u razvoju, ja to ne krijem, da je za vreme bombardovanja meni pomogla žena koja je imala ćerku ometenu u razvoju. Nakon povratka u Beograd ja sam nekako krenula. I da ti je to u stvari stimulisalo i na neki način da ti je dalo neku snagu i želju. Oni su nesebični, oni jednostavno pomažu, oni imaju tu svoju muku sa tom decom i jednostavno oni se nesebično daju svim drugim, da kažem, i majkama i deci pritiču u pomoć. Evo, kao što ste rekli, veliki koncert je bio u Požarevcu. Svi znaju da sam ja rođena Požarevljanka i ja to negde i ne krijem. Ponosna sam na to i ovom prilikom moram da kažem da već početkom decembra Nebojša Ugrinović, koji je inače predsjednik Udruženja nacionalnih manjina, me je pozvao i kaže: Marijana, ide decembar, hoćemo li donirati paketiće? Ja sam negde srećena zato što ljudi već brinu o tome i znaju da je decembar mesec kad ja sakupljam paketiće za decu ometenu u razvoju. Imamo znači i vaskršnje paketiće, opet ih obradujemo. Zatim smo, evo da kažem da ukratko analiziram godinu
ovu već, da kažem... Koja se već završava. Polako se završava, ali da kažem, bez obzira na COVID, ipak sam uspjela da nešto uradim i sa decom ometenom u razvoju, da im pomognem na neki način i kao kulturno-umetničko društvo da realizujemo neke programe. Zatim smo imali, rekla sam, u junu sam išla u dom za decu ometenu u razvoju u Stamnici, to je iza Petrovca na Mlavi, u avgustu, gde ste naravno i vi kao televizija nas propratili. Još jednom hvala na tome, smo radili koncert veliki u Požarevcu, gdje su opet sredstva se sakupljala za 1. septembar. 1. septembra mi imamo veliku akciju gdje prikupljamo novčana sredstva kako bi pomogli tim udruženjima MNRO, u stvari to je njihov popodnevni boravak i tu postoje vaspitači ili ljudi dobre volje, opet humanitarci i volonteri, pomažu toj deci, a naravno i roditeljima olakšavaju taj boravak deči da roditelji ipak mogu da rade. Jer nažalost većinom su samostalno majke sa njima, uvek jedan roditelj ode. Jeste, nažalost, upravo u tom trenutku kada dođemo do saznanja da nešto nije u redu sa detetom, nažalost, da li je to pri rođenju ili kasnije, mnogi odustanu u toj borbi. Nekako nemaju snage da ostanu. Jeste, pogotovo u manjim sredinama, ja sam imala priliku to da vidim, pogotovo, kažem, istočna Srbija, evo ja imam na neki način konekciju zato što imam supružnika koji je iz tih krajeva i prosto videla sam da uglavnom roditelji ostave dete ili baki i deki, tako dete ometeno u razvoju i onda, znači, odu ili da rade u inostranstvo i to je potpuno zaborave. I ta deca budu obeležena, međutim, postoje naravno, nije samo istočna Srbija, imamo tu celu Srbiju, gde roditelji kada dođe do toga, oni prosto ne znaju šta da rade, budu zatečeni, budu uplašeni, ne znaju kako dalje, a ja mogu da kažem da sam imala priliku da vidim i po beogradskim vrtićima, moja deca idu u vrtić gde postoje deca koja su ometena u razvoju, ona su uključena, da kažem, u normalno sa decom koja su bez zdravstvenih problema, odnosno bez takvih vidova problema, ali one su uključene od samog starta sa svojim vršnjacima i onda se oni razvijaju i to može jako dobre rezultate da donese. Deca uče, znate, po modelu. Oni u stvari uče i oni vide ovaj ponašanje zdravog deteta i usvajaju ono što najbolje mogu. Ako ništa drugo, bar mogu biti manipulativni u rukama, da bar na neki način mogu ili se oni jako lepo igraju i pevaju. Naravno, uvijek ih može. Imaju neke druge sposobnosti u odnosu na svoje vršnjake. Evo, najviše ja sam imala priliku da kada sam primetila jednog malog dečaka, on ima Downov sindrom, on ide sa mojim mlađim sinom u grupicu. Moj mlađi sin najviše s njim voli da se igra. Tako, oni su iskreni. Kaže da je on toliko divan i meni je jako drago što je to tako. I prosto da se ne vidi ta razlika, da deca od samog starta budu naučena da to da prihvataju druge ljude, a ne kao kad sam ja recimo išla u školu, to su bile 90. godine, gde su se marginalizovala ta deca. Upravo iz razloga što mi nismo imali priliku da vidimo to. Da ih vidimo i da ih upoznamo. Nego su oni išli po nekim ustanovama, mnogi od njih nisu imali pravo čak ni na obrazovanje. Pa kasnije je to sve, hvala Bogu, se promenilo i da kažem, negde sam srećena zbog toga, zato što različitosti treba poštovati, treba učiti decu da sem nas zdravih ima i nažalost bolesne dece i tu treba na neki način ta socijalizacija i ta humanost treba da se razvija od ranog detinjstva. Jer deca, da kažem, opet uče po modelu i oni negde treba videti. Naravno, tu su i roditelji već sad drugačije gledaju nego kad smo, eto, ja kažem, u mom dobu i u vašem, kad smo mi to nismo imali prilike da vidimo. I ta deca nisu, da kažem, nisu išla ni u vrtić neka, od njih nisu išla ni u školu. I onda prosto o tome se ćutalo, to je bilo na neki način sramota, ja to moram da kažem. I ovako javno, sramota je bilo u smislu za te roditelje. Oni su imali sramotu zato što nisu imali podršku države. Sada se sve menja, evo i ja ne mogu da ne pohvalim i sadašnju vlast koja se zalaže za to. Upravo tako. Ne samo grad Beograd, nego i cela Srbija. Cela Srbija, da. Zaista, taj model i treba da se usvaja. To je model pravih evropskih zemalja, to je model sveta gde mi treba da pružimo podršku takvoj deci i kao pojedinci i kao država. Naravno, ja kažem, eto, opet lepo je što je sve tako, bit će to sigurno još bolje. Tu smo da pomognemo kako država i mi, ja kažem, samostalno i pojedina udruženja, treba nas imati sve više.
Tako je. Šta možemo da očekujemo sada? Mi smo nekako rezimirali šta se to dešavalo sve tokom ove godine. Htjela sam da kažem tokom protekle godine, toliko mi je brzo prošla. Ali šta nas to očekuje sada pred Novu godinu? Znači imamo Novu godinu, imamo naravno i Božić, da ne zaboravim, to je posle Nove godine, tako da, eto, da malo uvedemo gledalce u tu priču i možda neki od njih žele da se jave, a ja sigurno znam da nas gledaju i ljudi iz dijaspore koji mi se bezbroj puta jave na Instagram i na Facebook. Ja moram da pozdravim divnu gospođu i gospodina sa Floride koji me prate i koji prate rano jutro, koji konstantno se uključuje. Oni su me čak pitali da li postoje neke novogodišnje priredbe, neke novogodišnje paketiće, oni bi zaista donirali. Znači, ljudi iz Amerike, Australije, da se neko ne naljuti koga nisam pomenula, naravno, tu su Austrija, Nemačka, Švajcarska, tako da evo malo da pozovemo poštovane gledaoci da učestvuju. Pa evo, kažem, već je akcija krenula od 1. decembra. Možete se javiti na 06 06 285 482, to je moj lični broj telefona, ili da se dođe na Terazijama 34, gde je u stvari Udruženje kulturno-umetničkog društva Srpska tradicija. Da kažem, to je zgrada protokola ili bivši dvor gde je potpisan Ujedinjenje Srba, Hrvata i Slovena i naravno kulturno-umetničko društvo Srpska tradicija, koja neguje u stvari gradske igre. Veterani se bave isključivo tom vrstom igara, negde u skladu sa godinama, naravno i sa našim gradom Beogradom. Naravno, pored nas postoji i jedan lep restoran kod Voglavog Orla. Ja moram da pomenem Nebojšu Ostojića, koji u stvari nesebično uvek pomaže srpskoj tradiciji i uvek je tu da pomogne i u ovoj mojoj humanitarnoj akciji. Kada govorimo o kulturno-umetničkom društvu Srpska tradicija, naravno, to su veterani. Ja sam imala priliku da upoznam jednu divnu gospođu iz Krajine, koja igra kod tebe, Marijana, i ona mi je ispričala, sad to govorim za možda imaju neki gledalaca koji žele da se priključe kulturno-umetničkom društvu, da im kažemo da nikad nije kasno u životu. I ona mi je ispričala, kada smo tako u pauzi, ona je igrala, ja sam je gledala, ona je divno pevala, i tako mi je nekako bila zanimljiva. Kaže ona meni da, pošto ja vučem korene iz Krajine, po baki, i onda bismo pričali, kaže ona meni, znaš šta, ja sam imala, preživjela sam kancer i bila sam bolesna, i dok sam išla na terapije, ja sam dolazila kod Marijane, igrala sam, pevala sam i preživjela sam tu bolest, preživjela sam terapije, opala mi je kosa, nosila sam periku, ali nekako to se ništa nije videlo, nastupala sam i mogu ti reći da sve se može kad se hoće. Sada imam snage za svoje unuke, imam snage za igru i za pesmu, sam rekla svaka vam čast. Zaista, tako da nekako da možemo da kažemo da stari ljudi nakon penzije i desi se i bolesti, desi se i teške situacije, ljudi ostanu i možda sam bez novca, ali nekako kada se igra, kada se peva, kada se druže ljudi, uvek se nađe načina da se nekome pomogne, pa i da se prebrode tako teška oboljenja, naravno, koja su naša svakodnevnica. Upravo tako, da kažemo, u folkloru na svu sreću ne postoji taj generacijski jaz. I meni je svako dobro došlo. Da li imamo 40 godina ili 60, mi se uvek uklopimo, igramo, pevamo. Naravno, sem igara imamo i pevačku grupu. Imamo jednu divnu Smilju koja svira belu harmoniku i gospodina Miju koji svira crnu harmoniku. Imamo dve harmonike. Tako da se negde smemo, imamo Vasilije Radojičić, ovoj grupu koja je svirala, i gospodina Duleta koji svira tamburicu. Mi pevamo, održavamo tu negde starogradsku muziku i uvek nam je jako lepo. I verujte, uz muziku uvek se sve prebrodi lakše nego kad smo sami. Da, uspeli smo nekako da i rezimiramo godinu i da pozovemo gledaoce. Marijana, vidimo se, vidjet ćemo se mi i pre Nove godine, vidjet ćemo se i za Božić, pa ćemo da pričamo o tim. Naravno, tu je i Svetosavski bal, koji je već tradicija u srpskoj tradiciji. 28. januara ćemo održati, opet ćemo biti baš u Dvoglavom Orlu kao i prošle godine, tako da evo javno pozivam, dođite, pridružite se, to bude jako lepo. Da, ali vidjet ćete i čućete naravno i kod nas sve o tome. Tako, i hvala vam na tome, šta reći. Marijana, hvala i vama puno što ste bili gošća. Hvala još jednom.